večera su bile nominacije Stanislav protiv Maje. Ko ide u izolaciju, ide Stanislav. Parada kiča, prevare, laži, obmane. Za stolom su se čuli hvalospevi na račun Maje, čak i na račun Stanislava, ali ništa od onoga kako se priča i šta se priča kada ustanu od stola i kada se zavuku po ćoškovima. Svejedno, ode Stanislav u izolaciju. Ko je drugi nominovan za izolaciju? Miona. Ali avaj, produkcija i te kako vodi računa o svom pulenu, ona je na duša i o njegovom duševnom miru i nema teorije da puste i da ostave same u izolaciji Mionu i Stanislava. Zbog toga je tu i njena dvorska, kao nominovana, i njena dvorska dama Bojana. Zamislite, Bojana pa dvorska dama. Ali ko ispada? Ko ispada? Ko ispada? Ispada Darijan. Tako je. Četvrti nominovani. Darijan. Zašto ispada Darijan? Pa zato što je počeo da talasa i da sreću kvari produkciji. A gde i ko sreću kvari produkciji? Naročito nedelju dana, dve nedelje pred kraj zadruge, taj ispada. Oni koji su čutljivi, koji sede u zapičku i na kojima se zapatila dobrano prašina, ti su još uvek u zadruzi, čak nisu ni nominovani. Šta se desilo nakon emisije? Nakon emisije Uroš Nejaki i Stanislav u epizodi Izazov ili istina. Ti si osoba koja je singeri, koja će posle emisije bude ponu glumac, tako da ti hoćeš svoje usluge za 30.000 evra. Ja znači nemam porno snimaka, ti ga imaš, a pritom imaš dete kuće za koje ne mariš. Imaš dete kuće za koje ne mariš. Biti ti tako su mi nagoni, neko dete kuće koji te seksu nagone gleda. Dravako, dragi gledalci, još mu čerka pošlje pismo i ti čerku nisposluješ, ti mi porodicu nisposluješ, nego ti pita seks. I evo, sad je krenula igrica Izazov ili istina. Stanislav bira izazov. Uroš Nejaki ne veruje u to. Ali Ali ima nečeg pozitivnog u ovom jutarnjem kupanju. Uroš je oprao svoju kosicu i stavio masku koja štiti pH vrednost njegove kože. Ko zna da li bi se setio da stavi masku za podbljuđivanje da nije bilo ovog jutarnjeg kupanja. I šta mi se osprda? Ja bio u hotelu, nemam pojma. I šta mi se malo se sprda? Znaš kao gde? Ne, Uroše, to se sprdaju sa tobom voditelji kada dođu i kada ti kažu da te narod podržava, drugim rečima, ohrabruju te da radiš ovo što radiš, ne Stanislav, svima. Zašto? Pa zato što
boljih igrača nemaju. Nikog zanimljivog. Evo ova dva. Djedo i tata igrice su ove godine i u ovoj zadruzi doterali cara do duvara i ovaj Titanik od zadruge jedva uspeva da se održi na vodi. I zato si ti takav potreban i zato te tako i zbog toga ohrabruju da se tako ponašaš. I kako kažu, koga zmija ujede, jeguštera se plaši. U ovom slučaju, kod Uroša Nejakog, važi izreka koga Stanislav u bazenče baci i ponija se plaši. Zonajte, dizaj, dođeš. Zonajte. Kako ste? Mislim, ja zime, bacu čovjek u bazen, sad si mi radi stola sada. Nemo da me udariš, još mi to fali. Šta je pravo si... Nemo da me udariš, još mi to fali. Nemo da me udariš, još mi to fali. Stan, stan tu, tu stan, ovdje. Stan tu. Pa e, širu. E, jesi glup, sad bi te ovim pogodio, Boga. Stan, stan tu, tu stan, ovdje. Stan tu. E, pa širu. Jesi glup, sad bi te ovim pogodio, Boga mi.